Petar Nedeljković iz Beograda. Došao sam ovde 30.6. u pola 12 sa štapom od lečenja, od injekcija, streptomicina. Uvo mi je oštećeno sa 50-60% i istovremeno centar za ravnotežu. Ovde dolazim na ovaj izbor svakog dana i popijem 2 čaše vode dok sedim. A zatim, kad pođem na ručak, popijem 1 čašu vode. Juče ili prekjuče sedim tu sa jednim bolesnikom i on kaže da je ovde čovek 6-7 dana, a možda i 8, ne znam, umivo se sa ovom vodom koja je ladna, a može da je piješ i sit i gladan. Tako da je on krmenje posle 7. ili 10. dana, neka bude u vrh glave, izlečio. Milo. Sa umivanjem. Znači, a ja moram da kažem i to da sada na satu gde mi je datumar, posle toliko dana, zahvaljujući ovom zelenilu i ovom filteru za vazduh, vidim brojeve na računiku, na satu. Eto, toliko. Ovo je blago neprocenjivo. Neprocenjivo blago, to samo čovjek treba da dođe, da malo uživa u tom. Hvala. Mene malo pate lipa, miris lipa.